Gospodine Ćiriću, večeras je završen 14. Međunarodni folklorni festival. Hajmo na početku da čujemo vaše utiske. Jeste li zadovoljni onim što se realizovalo u našem gradu u poslednje 4 dana? Pa svako ko je bio poslednje 4 dana na omladinskom stadionu, i ne samo na omladinskom stadionu, nego i tokom defilea, zna da moramo da budemo zadovoljni. Zaista je puno Piroćanaca bilo i tokom defilea, a pogotovo na koncertima koji su bile na omladinskom stadionu, pogotovo ove zadnje večeri, znači zaista je bio prepun omladinski stadion i naravno da moramo da budemo i prezadovoljni i presrećni, jer zaista je Međunarodni folklorni festival opravdao sva ono očekivanje koje smo mi imali od njega i verujem da će i narednih godina biti isto tako dobrih festivala i da ćemo imati još više novih zemalja koje do sada nismo videli sa čim ćemo se kulturama upoznati. U tradiciji organizujete poslednje večeri, a to je jedno oproštajno večeru sa svim učesnicima festivala, naravno sa vašim saradnicima iz Doma kulture, lokalna samouprava koja vam je dala svesrdnu podršku kao i svake godine u organizaciji ove, možemo reći, ključne manifestacije Pirotskog kulturnog leta. I su li gosti zadovoljni? Kakvi su njihovi utisci? Šta vam kažu onako tokom dana kada se družite? Ovako, vrlo je interesantno da gledati svu tu sve te orkestre koji, odnosno ansamble koji dođu na naš festival, znači iz večeri u večeri, pogotovo kad je večera u pitanju, pošto preko dana, znači oni imaju obezbeđeni doručak, ručak i večera, od večera kad bude imamo muziku, i zaista je interesantno kako bez obzira sa koje strane sveta dođu, vrlo brzo nauče onu najvažniju ili najvažnije igre onih drugih zemalja. Mislim, ja ih stvarno gledam sa divljenjem, ja nisam neki igrač, čak što više ne znam da igram, ali znači sa uživanjem da ih pogledaš kako znaju da u minut dva nauče tu igru i da igraju. Zaista je prelepo da ih gleda, da se gledaju kako sve to rade. Kajem, verujem da su svi oni više nego zadovoljni i našom organizacijom. Ne verujem da ima baš svugde ovakva organizacija. Između ostalog, znam da naredni festival koji se održava u Sremskoj Mitrovici ima možda više učesnika, ali je sasvim drugačija organizacija. Ovo druženje međusobno, znači upoznavanje sa ljudima, sa kulturama, je zaista nešto što je cilj našeg festivala i mislim da uspevamo sve u tome. I na kraju, vi nestajete, da Pirotsko leto još uvek traje. Interesantno je da ćete imati samo sutra jednu kratku pauzu, a već u nedelju... Ne, da vas ispravim, nećemo ni sutra da imamo pauzu. Mislim, neki od nas će imati pauzu, ali sutra je Romi svome gradu, tako da deo radnika Doma kulture će takođe raditi i sutra, a mi prek sutra od 20 sati u centru grada imamo rusku grupu iz Moskve, u pitanju je grupa Pere Zvon, koja je bila pre par godina. Nažalost, tad je koncert bio u Domu vojske zbog vremenskih uslova. Nadamo se da će nam sad vremenski uslovi dozvoliti da budemo napolje. Zaista momci i devojke, takođe mladi kao i Rusi koji su sada bili, pevaju ruske, ali i srpske narodne i duhovne pesme i zaista pozivam sve Piroćance, neka dođu na trgu, besplatno je naravno kad je na trgu, neka dođu da ih poslušaju, zaista, zaista prelepo to rade ti mladi momci i devojke. Biće prilike da sumiramo Pirotsko leto kada su programi Doma kulture u pitanju. Šta nas čeka do 1. septembra, da tako kažemo? Pa evo, mi još uvijek nam traje, zaboravio sam da kažem, još uvijek nam traje i mini sajam knjiga. U ponedeljak nas već čeka bioskopska predstava, 19 sati, dečiji film, naravno ne, crtani film je u pitanju, neka dođu i odrasli, ne moraju samo deca. I 19. nas očekuje grupa iz Novog Sada, La Banda, u pitanju je ženski tamburaški orkestar. Ja verujem da će to zaista izazvati interesovanje naših sugrađana, jer žene i tambura meni iskreno ne ide, ali ajde da im damo priliku i da ih vidimo kako će to da zvuči i da izgleda.